Što sam ti skrivila na vratu? Jel ovdje ili na ovoj strani? No! Na ovdje. Da ja izgledam ko veći kriminalac od njega. Ja te znam se zove pjesmu, nisam informisala, dobro. On je već bio naš gost, ali za godinu dana koliko ga nismo snimali, dosta toga se dogodilo u njegovoj karijeri. Od novih pesama preko nekih sitnih svađa sa njegovim kolegama do nove ljubavi. Sad idemo da se nađemo sa Sergejem Pajićem i njegovom devojkom Unom. Kao što sam rekla u najavi, moji današnji gosti su Sergej i njegova prelepa devojka Una. Kako ste, lepote moje? Odlično. Evo, super smo. Ja malo prehlađena osoba. Ja nisam prehlađen. Če, je li to korona, da se pomaknemo možda ili? Nije. Radili smo test, treba da idemo na more. Samo sam se prehladila. Pad imuniteta u teretane. Dva puta odšao u teretane, već imam pad imuniteta, daj molim te. Dobro, ne moraš baš sve da otkrivaš, mislim, gledalcima, Bože. Sad, zanima me ovako, malo ste drugačiji na našoj sceni. Kako biste opisali sad ovako vaš imidž? Kao par. Pa samo drugačiji, bukvalno. Svi iskreni su... i svoj. pa svi su, kao što smo rekli pre snimanja, svi su nekako... Tračali tako smo. Pink. Hello Kitty fazona. Da, Hello Kitty fazona smo se pojavili mi koji smo onako, isto što bi ti rekla, dark. I verovatno je deci, publici više dosadilo to smeškanje, sve super. I onda smo došli mi ovako, kao pali s Marsa. Bukvalno. I eto. <Yes. laughs> Prepostavljam da sve interesuje, možda neki znaju, neki ne znaju. Kako ste se vas dvoje upoznali? Upoznao nas je drugar, nije neka baš special priča. Pa da, zajednički drugar. Nas je upoznao, izašli smo i eto. Da. Krije se neka priča tu 100%, znači 100%. Ne, bukvalno. Bukvalno, dobro, tad mi je bio poznanik, ja ga tad nisam dobro ni znala, ja i drugarica se vraćala, bile u Ušiću. I on mi pusti poruku, kao, hoćeš da blejimo, imam tu jednog druga za tebe. I mi kao, ajde, što da ne, i tu se upoznamo. I... Meni je rekao da voli fazon Justin Bieber, tako da, that's me. Čekaj, reci mi na što si pala, zanima me. Pa tako je nekako izgleda, onako, ne znam kako bi rekao. Da kaže mali. Ne, mi našce, onako sladak. I bio je drugačiji od ostali. Tipa, onako, sedim u kafiću i on mi kao dodjene koleno. Znaš, skroz onaka druga priča nego dobar, ranije. Ne, ne, ajde, dobro sad, ajde. Čekaj, onako stidljivo, hoćeš da kažeš? Da, bio baš stidljiv. I onda, kasnije, ja bila u šoku, kao, pošto sam ga... Kako bih to rekla? Doživjela sam ga kao nekog povučenog, stidljivog dečaka, jer nisam znala za njega pre nego što smo se upoznali. Nisi znala da je popularan? Ne, bukvalno nisam imala pojma. Ja ne mogu da verujem, ja ne mogu. Verujem isto. Da, a meni isto čudno još kako nisi... Još ti pamtim to. I meni isto bilo čudno, zato što sam znala tipa za neke njegove drugare, tipa iz Pinkovih zvezdica, ali za njega nikad čula. I čak kad mi on poslao njegov profil, ja sam mislila da nije odavde da me sprda. Svjetski tako čovjek, šta da se kao. Da, uopšte nisam znala ko je on prema što smo se vidjeli u život. Čekaj, da čujem sad tebe, za nju, za Unu. Pa, drugačija je bila, i njen stav najviše, iskrenost, brutalna iskrenost koja zna ponekad i da povrijedi. Pa da, to je to. Drugačija je bila od svih do sad. Bolja. Sad, vi ste krenuli negde u napad, što bi se reklo, na estradu i sad mnogi iz vas porede sa Breskvicom i Vojažem. Doduše... Ko nas poredi s Breskvicom? Ko nas? Čekaj, moli! To ne može da se poredi uopšte. Ne, kao, čekaj, nikada niste... Stani, niko ajde, nikada nije rekao Vojaž i Breskvica. Ne, naravno da ne. To ne, ozbiljno nije. Možda eventualno sad posle kao što smo imali saradnju sa Vukom, ali nikad nije mi nikada sad... Nic sam naletala, pravo. Znači ne čitate komentare dole? Čitam, ja što znači čitam, pošto ja ne spavam noću i kao samo čitam komentare. Nisam naletio, nisam... Ja sam videla komentar, dobro nije ni bitno, ali to znači da ćete možda uletiti u neku saradnju da pevate oboje? Pa ne znam, iskreno ne znam. Hoćemo samo polako, mora još malo da se oslobodi. A dok ne krenete da pevate, sad ne znam koliko ljudi znaju, Una ima svoj profil, ona je blogirka, ali tvoj profil je nekako, kako? TikTok, ne blog. Pa dobro, ja to zovem blog, dobre stike, ali ne izbacuješ ceo taj fazon. Aha, pa dobro, da, Instagram i TikTok, tu sam najdeš. Sad zanima me koliko imaš tetovaža. Prestala sam da brojim posle 23. a mislim imam 25, ali ne drži me za reč.
tako nešto. Koji su fazon? Vidim, to je neka mrtvačka glava. Pa taj fazon. pa ne znam, zmije, evo, lobanje i to je to. Nije baš sve više, ima i ovo. Imamo istu stolažu. Da, evo, da, imamo istu. Imam čak i šta je to kao smiley? Imam nakaza, tako da. Ima jako značenje, još ti da ispričaš značenje, vidite to. E, ja imam cvetić, nisam tolika nakaza. Ko je carica? Da, ispričam značenje ove, pa, pošto je Sergej ovako jako, kako bih rekla, negativan je nekako i večito misli da je sve loše, ako nije savršeno, ne ide. Tako uopšte ne izgleda. Dobro. Pa ne izgleda, ali jeste tako. I onda sam mu ja rekla da u svakom i situaciji i stvari, svemu u životu imaš dobre i loše strane i sad samo je tvoj izbor šta ćeš da gledaš. I sad ovde stoji smiley i ti biraš da li ćeš gledaš tužnog ili srećnog. I onda to nekako, on je baš bio u fazonu kad sam to ispričao kao o, iako idemo da tetoviramo, da ne zaboravim. Sad ona ima 25 tetovaža, moguće da ti nemaš, mislim imaš samo jednu, dve. Dve, tri, četiri. A to je sve skriveno, ja sam mislila nešto onako, po rukama onako veliko. Šta imamo još, čekaj što se radi. On je diskretan. On je diskretan. Što sam diskretan, gledaj na vratu, je li ovdje ili na ovoj strani? No! Da, na ovoj, na ovoj. Moguće da je zaboravio na kojoj moje strani tetovaž. Ja došli stavila ovu ruku. Kjeli smo da lomimo apsolutno sve. Zanima me kako se nosite sa hate komentarima. Odlično se nosimo. Ja sam vidjela jedan klip, ti si umirala od smeha. Ne znam da su gledalci vidjeli. Pa ne znam, meni su čovjek smiješni, bilo bi dosadno da ih nema, iskreno. Da, bukvalno. Da te svi da sad ne ispadne pogrešno, cenim ja ljude koji nas podržavaju sve to, ali sad da te svako tapše, super si, no, normalno da nisi svima super. Meni je čovjek smiješno, baš se izvrištim nekad na hate komentara. Ne bi imao kontenta da nema da. Hate komentara, mi snimamo reakcije na hate komentara najviše. Bila je ona pesma u spavanku, ali tako i tu su bili neki komentari, jer ste se vi, pobog, oni su se poljubili, to je strašno, ne mogu da verujem. Da. Zato smo mi pre toga pričali da smo brat i sestra. Ne, nisto si ti pričao, ja sam pričao svoj. Nisto pričao. Ne, ja sam pričao, ajde ovo, kasno. Sam u šoku, čekaj, vas dvoje ste pričali da ste brat i sestra. Ne, kao drugari, to, u tom fazonu. Nego najveća dilema u toj pjesmi je bila što ona spava sa šminkom. Što da, ona da. Spava, ne može spavati ljepotica ako ona ima šmink, mora prvo skinje šmink. A to je spot? Da, pa dobro, kidovima nije jasno da tu dođeš sređen i kao samo legneš na par minuta, će snimiti 7 godina i se da sam ja zahrkala tu i kao... I kao srame bilo, a ovo nije skinula šminku, ali dobro. Svi još čekaj bili hate komentari, imaš nekih? Da ja izgledam kao veći kriminalac od njega, jer kao... A to je pjesma u fazon kao da, ja sam skrivac. Kriminalac. Da, sa 16 godina. To je to. Pa dobro, ono se počinje. Pa to. Šta je još bilo? Da spavam sa šminkom, da sam kriminalac. Što ide u tekstu Bentley, a ja G-klasu imam. Da, G-klase u spot. Tako je neki... Čekaj, bilo teško se nađe Bentley ili... Ne, pa imao sam i mogućnost, nego G-klasa je moj omiljeni auto, tako da sam zato... Da, on kad vidi G-klasu na ulici, pukne me po glavi, ja odleti ko vidi G-klasu. Da gleda u tom bile bolje nego da gleda devojke. U nas. Sada me zanima, kako, na primjer, ti reaguješ kad njemu devojčice šalju poruke, da je lep, zgodan, sladak, što već? Svi misli da sam ja ljubomor, zapravo je ovo što nisam. Uopšte nisi ljubomor, ni malo. On je taj koji je ljubomor, kad meni mikrofon ide njih. Da. Žalim se, Znači ti si taj koji je ljubomor. Pa da. Teško nosiš sa tim, onako baš ti teško pada. Da. Mislim, kad i muškarci šalju poruke. Da, logično. Znači, ne šalju mi, nego on sanja da ih šalju, da se probudi ljut na mene. Aj, dobro, dosta, druže. Da li je moguće, si jedan od onih koji sanja i naljuti se ujutru, jer je to sanjao? I one, ali ti si išto, vrati, i one. Samo sam ja malo... Ali ja mnogo ređe sanjam uopšte, pošto ne spavam. Tako je malo. Spadne. Zanima me što se desilo sa pesmom Znam ti i zašto je bila blokirana. Ja te znam se zove pesmu, nisam informisala dobro. Ja se izvinjam, ja te znam. E, pa neki, kako da se izrazim, zli ljudi su je smakili s YouTube-a, ali ono, nepravedno su je smakili tako da je vraćena. Doduše nakon 3 sedmice, ali opet je prešao i milion i lajkove. Kad su pukli strajk, tad su pregledi zaboli, mada bilo za 24 sata sigurno milion pregleda. Jer ono, odnos lajkova i pregleda je bio nenormalan. Imao sam 120.000 lajkova i 400.000 pregleda, to je ono za nas nerealno. Tad sam barem trebao da imam milion i pol. Što se desilo zapravo? Zašto je bilo?
Pa, to će da ostavim ovaj put za sebe, zato što ne vrijede spominjanja, tako da... Čekaj, je li neko namjerno to uklonio ili iz ljubomore? Pa, namjerno. Ne znam da li iz ljubomore, ali je namjerno. Sad razmišljam u kome si se zamjeri, aha. Mislim, ja se nikom ne zamjeram. Čekaj, zamjerio si se Vojažu ozbiljno? Ma jok, ne, nemam veze s tim. Ti bi trebali neku pesmu snimiti zajedno? Ja te zametam da bude pjesma s njim. Ja te pitam, već da se pravim luda, Bože. Ne, nemam nikakve veze s tim, ništa, ne s tim. Misliš da nije on? Ne, znam da nije on. Jer čekaj, zašto niste snimili tu pesmu na kraju? Pa, on mislim da se on nije pojavio na snimanju, nešto je tako bilo, neki glup razlog je izmislio. Tako da, zato. Ti si onda sam to odradio onako, profi. Da, i sad je bolje. Iskreno. Saradnja sa Vukom Bobom, to mi je presladak spot, top izgleda. Kako je došlo do toga? Slatke. Sasvim slučajno, onako prijateljski, bukvalno. Da, došli kod njega da blejimo i rekao, možda snimamo spot, mi je rekao, ajde i... Zatekli smo se tako tu i eto. Kako tebi ide to snimanje spotova? Jesi se već onako ušterila, što bi se rekla? Pa valjda, ne znam, valjda jesam. Otkud. Imaš tremu, na to mislim? A, pa nemam. Ja imam trenu. Au, šta je ovo sve ja, vrate, najgore, au. Čekaj, a ti u žiži javnosti, ona devojka te krenula, ti imaš trenu, ona nema. Haos. Ne, budem samo nervozan kad je tako snimanje spotova. Da, i onda me govorim, bit će sve okej. Reci mi, kako si sad generalno, ono, 17 godina, kako si zadovoljan kako tvoja karijera u kom pravcu ide? No, prezadovoljan sam, stvarno, ono, svaki dan je sve bolje i bolje. Koji su ti sada što se toga tiče dalje planove? Vidiš sebe negdje, vidiš otprilike za neki par godina? S koronom i onda ćemo da nas... Mislim, ja ću da izbacujem pjesme, ali koncerata nema, nastupa nema, tako da kad se to sve smiri, onda ćemo da gazimo, koji do sad. Reci mi, do kad su otkazani nastupi? Do sljedeće godine ili? Ne, nisam upućen, stvarno. Su neki izvođači rekli da navodno neće biti ni do proljeća sljedeće godine, da te pitam? Pa ne, pa počeli su neki nastupi. Bili smo na nastupu Devita, počeli su nastupi već, ali mali. Su ograničeni, ne pitam ti za one veće, bravo. E pa za veće, pa da, za mene veće, to ne znam kada će, to ne znam kada će, ne znam. Radiš na novim pesmama sada? Da, treba da izađe ili početkom sljedećeg mjeseca ili krajem. Ljubavna ili... E sad treba... Prvo malo nam otkri, mislim, da, Bože. Da, ona. Dugo se nečekao. Da. Čekaj, će ona biti u spotu? Neću da kažem. To ono kao ako zasluži kao. Ne, nije. Neću da kažem, pa neću sve da otkrijem, treba bude iznenađenje kao u spavanka. Dobro, iznenadit ćeš na svakako. Tako, aj, jo. Dobro, ajde. Mislim da je sve otprilike otkrio. Kad će izaći, sad? Uskoro ili? Pa da, uskoro, kažem. Možda krajem sljedećeg mjeseca. Počet ćeš da režiš. Pa da, uskoro. Da, pa ne. Nećemo da pitamo za datum, iako bi pitala, nema veze. Što se kod tebe dešava, koji su tvoji planovi? Jao, pa ja nemam planove uopšte. Mislim, ja popim soko, sužazim se usta. A pa inače, u životu nikad ništa ne planiram, nego kako, šta se desilo se, tako da nemam neke sad planove. Jer planovi mi stvaraju pritisak, ovako samo nek teče i kao što bude, opuštenije mi je tako. Tako da nemam planove. To nije tako loše. Prepustiš se ono u potpunosti pa vidiš šta te čeka. To. Ništa, lepi moji, kao što sam rekla na početku, bilo mi je drago da sam vas... Slatki. I slatki, da. Bilo mi je drago da sam vas ugostila. Čim izađe nova pesma, naravno, ponovo se družimo. A ja želim da čujem i tvoj glas isto. Ajde, ospivaj. Ja ne želim. Pa ne znam, sve moguće, mislim. Sve je moguće, to je to, ostaćemo na to. Eto, sve je moguće, veliki pozdrav iz Beograda i družimo se uskoro ponovo. Ćao.